Megatron? Čini se da si precizno otkrio drevnu frekvenciju Autobota zato što je iskopana. Pa naša podrška nije daleko. Pošto nemamo saznanja šta su to Decepticoni iskopali, mislim da ne želim dugo da čekam. Da vidim. Donesite mi to veoma pažljivo. Megatrone, ne mogu da ti dozvolim da prisvojiš relikvije Autobota. Potpuno si neinformisan, Optimuse. Ali ipak bih ti strogo savjetovao da spustiš oružje. Osim ako si raspoložen za sigurno obostrano uništenje. To ne može da bude. Ekstraktor iskre. Bumblebee, prvi deo. Prilično neprimetan, a opet sposoban da iščupa svaku iskru u svojoj okolini. A kada pomislim da si me ti doveo do njega, Optimuse, ili da kažem, Orion Pax je, zaista je trebalo da ostaviš svoj deceptikonski znak. Nemaš predstavu koliko su korisne bile tvoje veštine razbijanja šifri za vreme našeg kratkog druženja. Soundwave, pošalji zemaljski most. Napadnite ih! Bumblebee, osiguraj paket. Šta? Imaš nekoliko vrednih delova u sebi, Bumblebee. Optimuse. Evo, izvor drevne frekvencije koju smo otkrili. Jakonski uređaj za praćenje. Zašto je autobotski lokator uopšte na tome? Deceptikonska oružja A klase su zaplenjena tokom rata i uskladištena u sefovima ispod Jakona. Gde si nekad radio kao arhivator? Jakon je bio oba, kulturni centar i uporište, koje je Megatron zauzeo kada su trupe Autobota bile oslabljene. To je razlog što je u očekivanju zauzimanja Jakona od strane neprijatelja. To oružje lansirano gde niko ne zna kako bi bilo daleko van domašaja Deceptikona. Naravno, uređaj za praćenje je dodatna sigurnosna mera ako bi oružje ikada pronašla neželjena strana. Pa, zahvalite našem ludom vozaču kaskaderu. To sada ide u naš sef. Da li misliš da je ovo jedina informacija koju si otkrio Megatronu?
Arsi, pravo pitanje. I plašim se da se ne sećam. Optimuse, Megatron je očigledno iskoristio tvoju amneziju. I koliko znamo, ekstraktor iskre je samo deo toga. Hajde da stanemo da razmislimo. Možda je to predložio samo da bi zarazio vaše misli. Ekstraktor iskre mi je bio u rukama. Trebalo je da uklonim više od glasovne kutije tog izviđača kada sam imao šansu. Naravno, Soundwave, imamo još dva seta koordinata koje je Orion dešifrovao pre nego što nas je napustio. Da vidimo sada kakva bismo još davno izgubljena blaga mogli da susretnemo. Da, upravo sam uhvatio isti signal. Da li je to još jedan uređaj za praćenje? Hajde da banemo na koordinate. Silas, još jedan se približava našoj poziciji. Očekivano vreme 2 minuta. Radite živahnije. Ovo znači da je signal bio zamka. Bolje Bumblebee nego ja. Pojačanje je malo poranilo. Sva je sreća da sam i ja. Idemo. Ti ovo uradio, konovi! Jedan je način da saznamo, hajde! Idemo ili ne? Kako to misliš, ne možeš? Možeš da popraviš Bija, zar ne? Bumblebee je teško povređen. Sila udara je možda oštetila njegov tezupčanik. Da li je to kao neki zub? Ne baš. To je organ koji nam omogućava da skeniramo vozilo i transformišemo se. Tako mi iskre. Bumblebee je tezupčanik nije oštećen. Njega nema. Ali i Decepticoni se transformišu. Zašto bi ukrali to? Megatron je možda poznat po tome da oživljava zombije, ali nije vampir. Ako iz ovoga ne stoji Megatron, ko je onda? Oni koji su rastavili breakdowna. I pokušali mene da iseku. Mek. I čini se da je njihovo znanje o cybertronskoj biotehnologiji mnogo sofisticiranije. Ali zašto im je potreban Bumblebeev deo? Bumblebee, molim te. Trenutno nisi dovoljno opremljen da se pobrineš za ovo. Grešiš, prijatelju. Ja znam kako je to kad izgubiš tako vitalan deo tela. I iz iskustva znam da je najbitnije verovati u snagu onih koji su uz tebe.
Zaklinjemo se da ćemo uraditi sve što je u našoj moći da ponovo budeš čitav. A ako ne, Ratchet može da ti napravi novu zub stvarčicu, zar ne? Šta sam rekla? Miko, te zupčanik je bio mehanizam, ne đubre sa auto otpada. Da je tako lako, zar ne misliš da bih do sada već ugradio Bumblebee u glasovnu jedinicu? Ti nisi beskoristan, Bi. Da, dobro je, dobro je. Predlažem da se niko od nas ne transformiše dok Bumblebee ne dobije svoj zupčanik. Tvoje iskra je na pravo mesto, Bulkhede. Ali mislim da sada nije vreme da ograničavamo naše mogućnosti. Ne dok je Megatron u potrazi za oružjem sudnjeg dana. I bojim se, ne dok Meg koristi Bumblebee-ev T-zupčanik za njihovu zlokobnu svrhu. Počnite beta test. Instalacija završena. Otpočinjem skeniranje. Uspešno. Otpočinjem transformaciju. Koji su pretvorili breakdowna u besvredan naučni eksperiment. Niste mnogo naučili iz pređašnjeg iskustva. Dovoljno da znamo koje su slabe tačke, Deceptikone. O, molim te, ja više ne pripadam toj grupi. Osim toga, da sam ovde došao radi neke osvete, vi biste cvilili za milost do sada. Zašto si ovde? Da predložim savez. Vidite, imamo mnogo više toga zajedničkog nego što mislite. I kada to kažem, ne mislim na naše ožiljke. Šta bih ja mogao da dobijem iz takve pogodbe? Privilegovane informacije. Mudra odluka. Dakle, T-zupčanik nije tehnologija, to je biologija. Što znači da će da odbaci svaki izvor energije, osim Energona. Nastavi. Energon je gorivo, municija i životna tečnost svih Cybertronaca, kome god da pripadaju. Potreban je i vama i meni, i trenutno ne ide mi od ruke da ga pronađem. Ali kada vas budem upoznao sa detaljima njegove hemijske strukture. Možemo da iskoristimo vaše značajne resurse kako bismo smislili način za pronalaženje novih zaliha za sve nas. Samo ukoliko zaliha garantuje da Mac dobije značajniju količinu. Planirate da napravite vojsku, zar ne? Nemam problem sa ambicijom. Optimus i Bulkhead se još nisu javili. Bumblebee, reći ću ti onog trenutka kada čujem nešto. O, za ime Optimusa. Da li će ga neko zabavljati da bih ja mogao nešto da uradim? Hej, Bi, šta kažeš na video igricu? Hmm.
loš izbor. Izvini. Hej, ništa strašno. Ta igra je bez veze. Šta kažeš na to da gledamo TV? Nova Urbana 500 neće samo ubrzati vaš život. Transformisat će ga. Oduzeti auto jednom autobotu nije baš najbolja stvar. Bi, hajde, ti si savršen i kad nisi na točkovima. Mislim, nije baš sve u brzini. Lični rekordar si, 200 na sat, lagano. Oh. Bumblebee, gde si sad pošao? Ne možeš tek tako da ideš u šetnju. Mi smo prerušeni roboti. Napuštajući bazu u tom obliku rizikuješ da budeš viđen i da se otkrije sve o nama. Morat ćeš da ostaneš u pećini sve dok te jednog... Da, Bumblebee, sve dok te ne popravim. Hajde, ulazi. Hvala na prevozu kući, prijatelju Jackove mame, koja je bolničarka u bolnici. Gde su ostali? Jack je na poslu, Miko je na dopunskoj. Ponovo. Očekivao sam Bulkheada. Pa, žao mi je što si se razočarao, ali on je na dužnosti. Hoćeš da se voziš sa upaljenom sirenom? Ne, hvala. To je sigurno to. Javit ću ostalima. Znam da ti i ja možemo to bi, ali nema razloga. Šta pokušavaš da dokažeš? Račete, šta je sa Bijevom govornom jedinicom? Potpuno je uništena u borbi. Kako? Šta ti misliš? Tragično, naravno. To se desilo na Tiger Paxu. Našeg hrabrog izvidnika su zarobile Megatronove snage i ispitivale su ga. Ali on je odbio da oda informacije. I platio je veliku cenu svoje hrabrosti. Bumblebee je bačen u đubre na otpad. Ali trupe Autobota su ga pronašle i dovele ga u bolnički centar. Gde je lekar na terenu uspeo da ga stabilizuje. Dakle, dugujemo Bumblebee-ev život tom lekaru. Ako gledaš na taj način, valjda. Iako je taj lekar mogao da uradi i bolje. Čisto je. I dalje ne znam kako si me nagovorio na ovo. Gori si od Miko. Da, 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 znam. Ne završi se svaka misija brzom poterom, ali bez tvoje... U redu, umuknuću. Ali ako Optimus bude saznao, ovo nije bila moja ideja. Signal dolazi odavde. I ide prema nama, brzo! Uhvati me ako možeš! Uhvatit ću ga! U redu, ti ga uhvati. Sportski tim. Nećeš čak ni da pokušaš da mi pucaš u gume. Bumblebee, šta je sa tvojim čuvenim konjskim snagama, a? Daj mi malo brzine! Šta je to sa rentakarom? Thank you.
Rado bih ostao i napravio koji krug oko tebe, ali moram da isporučim pošiljku.